Kao što znate, u školi Mladost je rađeno 2017. godine. Nažalost, ta škola do sada nikad nije imala fiskulturnu salu, tako da je u toku izrada projektne dokumentacije za fiskulturnu salu koja će biti prilagođena njihovim potrebama. U sklopu te fiskulturne sale se planiraju i radionice koje njima trebaju za napredovanje, da kažem, i za poboljšanje uslova rada, ali u sklopu toga planiramo i kompletno uređenje dvorišta. Taj deo grada je zaista prelep, tako da će i škola dobiti adekvatnu i fiskulturnu salu i dvorište uz objekat koji je sređen, mislim da će to biti lepo.